Ua, sendvičarko jedna. Karleuša se pojavila na koncertu Milice Pavlović, a publika je urlala nju da je bot SNS-a. Karleuša je sinoć bila gošća, kao što znate, na koncertu pevačice Milice Pavlović u Štark Areni. Međutim, u trenutku kada je izašla na scenu, publika ju je dočekala uz reči sendvičarko. Karleuša je na početku prošetala u kaputu kako bi stigla do glavne scene, a sudeći prema videoklipovima koji su objavljeni na mrežama, jedan deo publike krenuo je da viče UA i sendvičarko, aludirajući na njenu otvorenu podršku u Srpskoj naprednoj stranci i naravno samim tim predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Na snimku, na početku sam naravno morala da isključim zvuk zbog autorskih prava i pesama koje je Jelena pevala, međutim, pomenuti snimak možete videti na društvenoj mreži X, gde publika urla pomenute reči. Šta vi mislite o ovome? Pišite mi u komentarima.